Znači, mi smo nekako priveli ovu našu saradnju skoro do samog kraja. Mi smo prvi put došli ovde ovim povodom negde u aprilu prošle godine. Evo nas sada, kraj je februara i kao što smo i planirali, mi smo već na samom kraju izrade plana održive urbane mobilnosti. Puno je toga urađeno do sada, sagledani su problemi u gradu, ponuđena su neka rješenja, imamo i ciljeve. Danas bi trebali da razgovaramo o merama, odnosno na koji način dostići željeno stanje u gradu. Tu je kao i uvek radna grupa koju je gradonačelnik formirao, dakle koja je zadužena za izradu plana, ali uvek su tu i ono što mi zovemo zainteresovane strane. Dakle, danas su tu sa predstavnici škola, bit će to neke nevladine organizacije, dakle trudimo se da što više ljudi uključimo u ovaj proces, da daju svoje viđenje kako grad treba da izgleda. Rekli smo da će Pirot među prvim gradovima u Srbiji dobiti ovaj plan i koji će naravno kasnije nama olakšati, odnosno našem gradu olakšati da konkuriše za razne fondove. Tako je. I dalje veoma mali broj gradova u Srbiji ima ovakve planove, tek 2 do 3 grada. Evo mi sada pomažemo Pirotu i gradu Šapcu da usvoje ove planove. Evo, grad Beograd bi tek uskoro trebao da završi i svoj plan, tako da zaista to otvara prostor da se konkuriše za razne projekte koje se tiču da napređe saobraćaja u gradu i nadam se da će i u planu da se nađe puno raznih mera i ideja upravo za te projektne ideje sa kojima možete da se prijavite na razne konkurse. Pretpostavljam da se Pirot pokazao kao dobar domaćin. Tako je, evo, upravo o tome pričamo, stekli smo puno novih poznanstava ovde. Nama kao radnom timu bilo je izuzetno interesantno da radimo ovde, upoznali smo grad, prepoznali smo koji su vaši potencijali. Grad je veoma povoljan za razvoj i pešačkog i biciklističkog saobraćaja, tu već imate i jaku tradiciju, tako da verujem da će i ovaj plan samo akcentirati one stvari koje vi već imate i napraviti pretpostavke za dalji razvoj u budućnosti.